kažu da nam u današnje vreme socijalizacije nije na nekom visokom nivou, a bilo bi lepo i da se smejemo više, družimo više, da nismo stalno na kompjuterima i društvenim mrežama, da se pomažemo više. To pre svega, da zajednički uradimo neku stvar, makoliko teško bilo. Ako zajedno radimo, onda nam je lakše. I zato ima jedna zanimljiva igra kroz koju ćemo vam pokazati primjer kako bismo trebali i u životu. Evo je prvi ceo red neka dođe kod mene, jel može? Dođite. E, za početak, evo vas dvoje, stanite ovde. I šta je cilj? Cilj je da papir ne sme da padne na pod. Ja ću da ga stavim gde mislim da bi trebalo. Tako. A papir ne sme da padne. Idemo dalje. Dođite ovde. Evo, tu. Tako. E, sad dođite vi ovde. Tako. E, tebi je ovde između noge. Imate vas dve. Može? A, jel da je dobro? Stani ti tu. Tako. Ovde, ali moraš glavom ovde. Tako, odlično. Dođi ti koji se smeješ toliko, dođi kod nas. E, možeš baš te strane, tu stani, tako. I stani ovde. Ali ne može tako, nego i ovom nogom moraš da držiš ovde, ovom tu. Ajde, može i to. I za sam kraj, jel pada? Ne pada. Ne pada. Se držite? Držimo se. Gde ćeš još? I ja ću ovde kod vas da držim glavom. Može? Može, drži tako ruku. I eto, kada bismo svi zajedno, makar koliko teško bilo, uložili sav svoj trud i napor, verovatno bismo uspeli u onome što želimo. Ali zajedno, makoliko teško bilo.